Ćao svima, dobrodošli u još jednu epizodu Android tutoriala. Danas ću vam pokazati nešto što sigurno mnogi od vas zanima, a to je kako da ubrzate svoj telefon, odnosno korisničko iskustvo na svom telefonu. Daću vam čak nekih 10 saveta i nekih trikova pokazati koji će sigurno ubrzati korisničko iskustvo na vašem telefonu. Mislim, bar primetno će biti ubrzanje rada na vašem telefonu. Pa hajde da počnemo od prvog saveta. Prvo što bi trebalo da uradite ukoliko želite brže korisničko iskustvo na svom telefonu je da očistite cache memoriju aplikacija. Zašto čistite cache memoriju aplikacije? Svakim pokretanjem aplikacija i pokretanjem određenih slika u toj aplikaciji, određenih video snimaka ili bilo čega, određenih stranica, ta aplikacija čuva određene podatke na vašem telefonu koje guše vaš telefon i oduzimaju mu dragocene resurse. Svaki put kada vi nešto uradite na toj aplikaciji, ona sačuva neki podatak kako bi sledeći put kada se bude pokrenula to već bilo kao učitano i neće biti potrebno učitavanje ponovo, pa je u stvari oni kao vama čine uslugu, u stvari čine vam medveđu uslugu, da se tako izrazim, time što ostavljaju to neko đubre, pod znakom navodnika đubre na vašem telefonu. Evo kako se čisti cache memory aplikacija na vašem Android telefonu. Cache memoriju na svom telefonu čistite na sledeći način. Prvo što je potrebno je da odete u podešavanja. Kada odete u podešavanje izabrat ćete opšte ili kako je to već na vašem telefonu. Zatim ćete izabrati memorija ili storage ili kako god. A onda sačekate da se sve to tu učita, da pokaže koliko je šta zauzeto. Evo, sačekat ćemo par sekundi. Izgleda da mu treba malo više od par sekundi. Ajde čoveče, evo ga. 2,32 GB keširanih podataka. Možete samo da zamislite koliko to usporava vaš telefon. Znači, kliknete na keširane podatke. Tako se brišu keširani podaci za sve aplikacije. Ok, briši keširane podatke. Evo ga, obrisali su se keširani podaci, bilo je potrebno izuzetno puno vremena da se obrišu, verovatno zato što ih ima mnogo, ali time ste oslobodili čak, evo ja sam recimo oslobodio 2,5 GB svog prostora na telefonu. Druga stvar koju treba da uradite ukoliko želite brže korisničko iskustvo na svom Androidu je da isključite ili da deinstalirate sve aplikacije koje ne koristite. Vaš telefon dolazi sa nizom aplikacija koje ubacuju što proizvođač telefona, što operater koga koristite za telefonske usluge. Tako da sve te aplikacije koje postoje, a koje nikad ne koristite, samo mogu da naškode vašem telefonu i ne znam kad će više jednom da shvate da to ne treba i da to samo čini loše Androidu, a ne dobro, ali dobro, tu je razumljivo, tu ima određenih sponzorstava i ostalo, tako da teško da će se to ikad promeniti. Ali ono što vi možete da promenite je da svo to, opet pod znakom navodnika đubre, isključite ili sklonite definitivno sa svog Android telefona. Zašto biste to radili? Zato što sve to što postoji na vašem telefonu može samo da se aktivira, može da radi u pozadini, može da
otkida važne megabajte RAM memorije za pokretanje nekih bitnih stvari, vama bitnih stvari na Android telefonu. Zato evo kako da isključite ili da deinstalirate određene aplikacije koje vi ne koristite na svom telefonu, koje vam ne trebaju. Sada ću vam pokazati kako da obrišete ili, odnosno deinstalirate ili isključite određenu aplikaciju koju ne koristite. Ono što je potrebno je da uđete u podešavanje telefona, ne tu nego u podešavanja. Zatim idete na opšte, ili kako god da je to kod vas, nađite tamo gde piše, odnosno ne, na aplikacije, pardon, pa nađite tamo gde piše menadžer aplikacije. Uđite u menadžer aplikacije, zatim idite na sve, gore na sve, i nađite ono što ne koristite. Evo, recimo, evo, recimo, package adapt sound, pardon, package adapt sound, kliknete na onemogući. Onemogućavanje ugrađenih aplikacija može da izazove greške kod drugih aplikacija. Može, ali neće. Ukoliko pametno onemogućavate, neće izazvati. Dalje izaberete bilo koju aplikaciju koju ste vi instalirali, evo recimo ovaj Ping Pong, što sam ja instalirao, i deinstalirate je, ne koristim i ne treba mi, deinstalirat ću je. Tako da ovim M oslobađate prostor za instalaciju drugih aplikacija, M ubrzavate iskustvo na svom telefonu. Ajde, vraćamo se na ostale načine da ubrzate svoj telefon. Treća stvar koju treba da uradite ukoliko želite brže korisničko iskustvo, prvenstveno brže korisničko iskustvo u Chrome browseru ukoliko ga koristite, je da Chrome browseru povećate, da, dobro ste čuli, povećate dozvoljenu RAM memoriju koju on koristi na vašem Android telefonu. Po defaultu njegova dozvoljena RAM memorija je 128 MB RAM. Vi ovu RAM memoriju možete povećati čak na 512 MB, čime ćete dobiti, jer dok vi koristite Chrome, vi vjerojatno ne koristite ništa drugo, koristite samo Chrome, surfujete internetom i tako dalje, tako da dajte Chromeu da iskoristi svoj pun potencijal i dobit ćete brže pretraživanje interneta, brže scrollovanje stranica i brže učitavanje određenih linkova na koje kliknete. Evo kako da povećate dozvoljenu maksimalnu memoriju koju Chrome sme da koristi na vašem telefonu. Da biste ubrzali Chrome browser, ono što je potrebno da uradite je da ukucate sledeće: chrome, dve tačke, dve kose crte, flags, jedna kosa crta, pa zatim hashtag max crtica tiles interest area. Evo ga, ušli smo u dodatna podešavanja za Chrome browser. Ukoliko ovde nađete opciju max tiles odnosno maximum tiles for interest area, vi stavite na 512. U najnovijoj verziji Chroma ova opcija je izbačena. Ukoliko ne koristite najnoviju opciju, onda ne treba ništa da radite, znači vaš browser je već optimizovan za rad na uređaju kako treba. Ajmo sad nazad u ostale savete za ubrzavanje Android telefona. Sljedeća stvar koju treba da uradite ukoliko želite, a naravno da želite brže korisničko iskustvo, je da isključite Android animacije. Sve što radite na vašem telefonu, znači prelaženje sa određenih sa home screena na home screen, iz home screena u app drawer,
sa lock screena na home screen i tako dalje, sve to što radite prate određene animacije koje ceo taj doživljaj ulepšavaju i čine ga onako dopadljivim na oko. Bez obzira što je to lepo, odnosno sve što je lepo nije dobro, kako bih vam rekao. To što je lepo, to guši RAM memoriju vašeg telefona i oduzima procesoru resurse. Isključivanjem ovih animacija dobit ćete jednu onako tvrdu, kako bi vam to rekao, jedno onako lošije, na oko lošije iskustvo, ali vrlo brzo ćete se navići na to, verujte, ali ćete dobiti mnogo brži telefon i brže će te sve tranzicije sa jednog ekrana na drugi će biti brže, iako neće biti lepe kao što su bile do tada. Ali vrlo brzo ćete se na to navići, pa vam to više neće ni smetati, može da vam smeta samo u početku. Evo kako da isključite animacije na svom Android telefonu. Da bi isključili animacije u Android telefonu, ono što je potrebno je da uđete u podešavanje telefona, zatim idete na opšte, a onda u programerske opcije. Ukoliko ove opcije nisu dostupne, odnosno developers option, ukoliko to nije dostupno, idite o uređaju ili about, a zatim na broj podverzije i tu klikćite nekoliko puta, razvojni režim je već omogućen, tu klikćite, ja mislim 7 puta je potrebno da se klikne i onda će programerske opcije biti dostupne. Uđite na programerske opcije, one je potrebno da budu uključene, zatim tu ćete naći skala animacija. Skala animacija prozora, sve animacija je isključena. Skala animacija prelaska je isključena. Skala trajanja animacija je isključena. Time ste ugasili animacije na svom Android telefonu. Sve će izgledati malo čudnije, nakon ovoga je potrebno da restartujete svoj telefon i sve će biti malo čudnije u početku, ali vrlo brzo ćete se navići. Ajmo sad nazad u savete za ubrzavanje Android telefona. Sljedeća stvar koja će biti savet, a ne tutorial, je da izbegavate live wallpaper. Žive pozadine vašeg telefona izgledaju fenomenalno, izgledaju moćno. Znači sve to kad vi otvorite, uzmete telefon, uključite ga, ono tamo nešto se pomera, nešto leluja, nešto okreće se svet na vašem telefonu i tako dalje, sve to izgleda boli glava. Ali, opet rekao, sve što je lepo ne valja, tako da to što se dešava na vašem telefonu guši vaš telefon. Znači, oduzima preko potrebnu dragocenu RAM memoriju ostalim aplikacijama koje vi želite da funkcionišu kako treba. Da li vam je zaista bitno da imate nešto što izgleda perfektno, a pritom davi, radi sporo, guši telefon? Znači, da li vam je zaista važnije da to izgleda lepo? Meni nije, pa vam zato predlažem ovaj savjet. Znači, ovde neće biti nikakvog tutoriala, znači samo izbegavajte sve sa Google Play prodavnice da vidite live wallpaper. Sledeća stvar koju ću vam takođe samo posavjetovati je da izbegavate RAM optimizere. Google Play prodavnica je prepuna raznoraznih clean mastera, RAM boostera, RAM optimizera. Znači samo ukucajte RAM optimizer, izaći će vam brdo aplikacija koje zaista rade posao, koje zaista će vam sa recimo 80% iskorišćene RAM memorije spustiti RAM na 50%. Ali Android sistem je napravljen tako da RAM konstantno bude pun ili skoro pun. U pozadini rade određene stvari koje su potrebne da bi telefon radio tako kako radi. Vi samim tim što zatvorite, odnosno optimizujete RAM, zatvorite određene aplikacije koje rade u pozadini, vi ćete zbuniti vaš telefon, vi ćete zbuniti Android.
i njemu će biti potrebno prvo vreme da ponovo otvori sve to što ste mu vi nasilno zatvorili, a tek onda da odradi onu funkciju koju ste vi zapravo hteli da on uradi. Tipa, vi želite da uđete u Facebook, on će prvo da otvori one aplikacije koje ste zatvorili RAM optimajzerom, pa će tek onda otvoriti Facebook. Samim tim ćete dobiti jedno sporije otvaranje željene aplikacije od onoga što biste želeli. Sledeća stvar je takođe savjet. Znači, ne pretrpavajte svoj telefon slikama, videosnimcima, igricama, muzikom. Znači, ne postoji osoba koja tokom jednog dana je u stanju da pregleda 1000 slika na svom telefonu. Znači, možda postoji osoba koja će jednog dana to uraditi, ali sigurno naredne 2-3 nedelje neće raditi istu stvar jer je smor. Znači, nemojte držati 1000 slika na svom telefonu. Ukoliko imate 100 slika koje su vam važne, držite tih 100 slika na telefonu, ostalih 900 slika stavite na neki cloud, na neki oblak, na neki internet storage. Znači, prepuna je Google prodavnica određenih cloud aplikacija, Dropbox, Box, OneDrive, ne znam više ni ja koliko ih sve ima i koje sve Google Drive i tako dalje. Stavite slike koje ne koristite na njih. Neka stoje tamo, nemojte da vam stoje na uređaju. Usporit će vaš telefon. Telefonu će biti potrebno mnogo više vremena da on obradi sve te slike, pa tek onda da otvori i prikaže onu koju ste vi izabrali. Takođe muzika, sigurno nećete preslušavati 1000 pesama. Stavite, neka imate one najdraže pesme koje slušate svakog dana, one koje preskačete, kad god naiđe ta pesma, daj da preskočim, ova mi se ne sluša. Nju izbacite, ne treba vam na vašem telefonu. Poslušajte me, zaista ćete dobiti brže korisničko iskustvo. Sledeća stvar koju ću da vam preporučim je da instalirate Facebook i Facebook Messenger, posebno ako koristite neki slabiji telefon koji ima giga RAM-a ili manje. Pojavila se Facebook Lite aplikacija. Facebook korporacija je napravila Lite aplikaciju baš za korisnike koji koriste slabije telefone kako bi oni imali dobro iskustvo pregledavanja Facebooka. Sama Facebook Lite aplikacija zauzima negde oko 1,5 MB, dok obična Facebook aplikacija zauzima 40 MB. Na to dodajte i Facebook Messenger koji sad morate da imate ukoliko želite da chatujete preko Facebooka, i još dodajte cache memoriju koju Facebook čuva u velikoj meri, dobit ćete preko 200 MB i jače na vašem telefonu zauzeto, a zaista to vam ne treba ukoliko imate neki slabiji telefon. Ukoliko imate telefon koji ima 2 i 3 giga RAM-a ili više i jači procesor, onda vam to neće predstavljati problem, koji ima 32 giga interne memorije. Ali ukoliko imate telefon sa 768 MB RAM-a, Facebook je aplikacija koja će ga gušiti, koja će raditi sporo, koja će bateriju da troši više od onoga što treba. Tako da preporučio bi Facebook Lite, zaista je lepa aplikacija, imat ćete u descriptionu dole link za njeno preuzimanje iz Google Play prodavnice. Sledeća stvar, mislim da je 9. koju bih vam preporučio ukoliko želite brže iskustvo na svom telefonu, je da ga makar jednom u 2 dana restartujete. Znači, makar jednom u 2 dana dajte telefonu par minuta oduška, da tako kažem. Dajte mu vreme da se on osveži, da se on rehabilituje, a to ćete uraditi jednostavnim zadržavanjem tastera za uključivanje i isključivanje telefona i kliknuti na restart ili počni ponovo. Mnogo će značiti ovo telefonu, makar jednom, kažem, u 2 dana to radite, ali zašto da nećete ništa loše uraditi ni ako uradite to jednom dnevno. Znači, telefonu to može samo da koristi. Poslednja stvar koju za danas imam za vas, a koja će
sigurno ubrzati vaš telefon, posebno ako prethodnih 9 stavki ne odrade posao, je da odradite hard reset vašeg telefona iz recovery moda. Ovde negde, hajde da se pomerim, pa tu negde ćete imati, ćete moći da kliknete i da pogledate kako se ulazi u recovery mod. I ono što je potrebno da uradite je da iz recovery moda obeležite, izaberete clean cache partition i factory reset. Kada ovo uradite, obrisat će se sve aplikacije na vašem telefonu, obrisat će se sav cache aplikacija i morat ćete da krenete ponovo od onog inicijalnog setupa telefona pa nadalje preko instalacije aplikacija, podešavanja aplikacije i tako dalje. Ovo je neka stavka koja će sigurno ubrzati vaš telefon. Nakon hard reseta nemojte instalirati aplikacije koje ne koristite, instalirajte samo ono najpotrebnije i dobit ćete zaista jedno fino, onako fluidno iskustvo na vašem telefonu, bar u prvih nekoliko meseci, a posle možete da ponovite ceo postupak ponovo. Eto, to je to. Hvala vam što ste gledali. Ukoliko vam se svidio ovaj video, lajkujte, prijavite se na moj kanal. Uskoro vas očekuje još dosta Android tutoriala. Hvala vam još jednom što ste gledali. Do nekog narednog viđenja, do nekog narednog tutoriala. Ćao, ćao!